A koja je tvoja najveća želja? Maksovizija. Šarmantni, lucidni. Televizija. Ladies and gentlemen, your host, Milovan Ilić Minimax. Dragi gledalci televizije Pink, još jednom dobrodošli u Maksoviziju. Maksovizija je broj 64, ja sam broj 9. U stvari sam broj 1, ali dobro, da zbunim protivnika. I dakle, evo ovdje piše Maksovizija, ovdje sedite moje gošće i gosti. Prvo jedna dama, to je jedna izuzetna pevačica koja je snimila samo jednu kasetu i CD. Možda ovih dana snimila i drugu, nisam siguran. Ali je napravila veliki bum, jer je divna, slatka, ljupka, šarmantna i neodoljiva. Ima nešto posebno što u njoj ovako zrači. Jedino što sam se plašio večeras da će malo da zakasni, pošto obožava da zakasnjava. Mislim, nije zakasnila. Evo je, među nama je Leontina. Dobroveče. Dobroveče. Hoćemo li se ljubiti? Mi u Beogradu se ljubimo. Ma i mi se ljubimo u Požarevcu. Ali znam kad ste došli iz Požarevcu u Beogradu, da vam je onda to bilo malo strano što se svi ljube. Pa nije bilo strano, ali nije i nastrano. Da, da, dobro, ali ipak nije bilo baš uobičajeno, jel da? Pa nije bilo uobičajeno. A sad je već to normalno? Pa sad je malo deo tog posla, koliko sam ja shvatila. Svi se nešto ljube, da su svi jedni drugima dragi. I se pojavila vaša druga kaseta i CD? Samo što nije. Samo što nije, još nije? Pa time nisam donala vama na dar, verovatno nije. Kako to da niste zakasni? Tako što imam puno slobodnog vremena i sada više neke sam. Ja vas ljubim u slobodno vreme. Hvala. Dakle, Leontina, a sad imam dva džentlmena i sad ne znam koga ću prvo da najem koga drugog. Međutim, razlika je između njih svega godinu dana. Pa je red da najem ipak onog malo starijeg. Dakle, godinu dana starije od onog drugog je gospodin koji je jedan od prvih na svim top listama naše folk muzike. Dakle, jedna od naših najblistavijih zvezda folk muzike, Dragan Kojić Keba. Ćao, Kebo. Sve dobro? Super. Kao britka stavlja? Sa 4%. Sa 4, što? Da. Pa znaš što? A ono, Zvezda Partizan 4-0. Stavuči se moj. Dobro. Pa onda ja tebi mogu sam opružiti lakat, pošto ovdje su svi pet. Lakat mu dođe kao 0. Ne, dva loša ubiše Miloša. Dobro, ti si već poznat kao čovjek koji peo razne himne i tako dalje. Reci mi, se spremao za svjetsko prvenstvo. Hoće li Zvezda da bude da osvoji duplu krunu, jel da? Pa dobro, ja kažem, malo pre sam rekao dva loša ubiše Miloša, ali još ima da se igra. Da se igra. Mislim da nećete dobiti kup sigurno. Dobro. Znači... Zvezda će dobiti sigurno prvenstvo. Zvezda još uvijek ima šanse. Da, teoretski. Pa teoretski. Da bude prvak engleski, ili da? Pa molim lepo, pa nikad se ne znam. Da. Još ima 5 kola do kraja. A što se tiče svjetskog prvenstva, ja se spremam odavno bogami. I gotovo sad. Pa nije gotovo, ali... Pričat ćemo čas i o tome, ja se nadam. Da li tebi odgovara da budeš parkirani večeras pored naše drage Leontine? Pa kako ne, uvek. Izvoli. Dragan Kojić Keba. I među nama je čovjek godinu dana mlađi od Kebe, a to je velika stvar kad je neko mlađi od Kebe, makar godinu dana. To je jedan deči junak, ponekad je partizan, ponekad je četnik, ponekad zlikovac, ponekad je Romeo i tako dalje. Dakle, glumac, da ne kažem glumčina, Milorad Mandić Manda! Manda, čao! Si dobro? Dobro. Nešto si malo porasto večeras? Pa bilo je kiša ovih dana. Kiša, aha. Da. Gdje ti je ona duga, fina kosa, dovde ovako do pola leđa? Eno je kući u Fioci. Čuvaš je, a? Pa čuvam, ako najde neki hladni dan. Što ne prodaješ vlast po vlast? Mislim, izvini, nije vlast, nego vlast. Čekam da skoči cena. Vlast? Vlast. Mislim, vlasi. Ti nećeš moći da sediš pored Leontine, osim ako ne bi bio tu parkiran između Kebe i nje. Zato ja te i predlažem u fotelju. Možda se zgusnu. Ne, zavisam se da se potrudiš. Da, da se zgusnu, da. Kaže Keba da se, hoćete da se zgusnu, šilnici? Čelja nije besna, mislim... Fotelja nije tesna. Fotelja nije tesna. Evo, tebi je ova ministarska fotelja, dakle... Milorad Randić Manda. To kažeš njemu ili meni? Pa možete. Dobro, popite nešto. Tu je moj pager, tu će sve biti večeras kako treba. Dakle, prvo da vidimo da li se moji gosti poznaju. Draga Leontina, da li vi poznajete Kebu? Poznajem Kebu, da. Sa malih ekrana ili ovako lično? Imali smo prilike da se upoznamo na nekom od snimanja novogodišnjih programa, mislim. Da li vi svojom voljom? Da, prihvatate Kebu. Sedite pored Kebe na ovoj divnoj garnituri. A da li vi, draga Leontina, poznajete gospodina Mandu? Verujem, iz neke diskoteke možda da, dok je bio neoženjen.
Ja poznajem gospodina Mandu, ali iz dečjih priča. Pa sam onda imala prilike da ga lično poznam. I čak je tu jedna planirana saradnja da, pošto sam ja pisala neke pesme za decu, to jest komponovala, da gospodin Manda otpeva čak i neku moju pesmu namenjenu deci. Da, to mu neće biti prvi put Manda je otpevao. Normalno, dobro mi o tome pričamo već duže vremena. Da, ali se Manda nikako ne javlja. Ne javljaš? Ne, ja sam čekao da napišete tekst, on izgleda napisala, ja to ne znam. Sve ja to napisala. Keba, da li ti prepoznaješ Mandu? Pa ovako, ja bih trebao najbolje da ga poznajemo, obzirom da potičemo iz istog kraja. Međutim, mi se u Loznici nismo poznavali. Manda je iz Loznice, ali tako, Manda? Ja, majka moja, ali... Dobro, ima. Znači, čuj majku, pa Manda je dovoljno majka. Ne, ne, pa kažem, ali ono... Da, da. Ali... Jeste moj kraj. Drago mi je što je tako, normalno. Znamo se već, boga mi, 6-7 godina i više. I... Još dok sam živeo u Loznici, dovodio sam klince u tvoju emisiju, tako na trećem kanalu još kad je bilo. I tako, znamo se. Veoma dakle, uglavnom se zna, da li je neko s nekim na vi? Pa ne znam. Ja sam samo salentirano i, ali nećemo dugo ni to, mislim. Mi ćemo jednog dana preći kad tad na ti. Ja se nadam. To je meni životni cilj. Jel da? Pa da. Stigu razne poruke, već evo recimo puno pozdrava za Leontinu. Sad to se neko vjerojatno šali. Puno pozdrava Leontinu od njene Natalije. To već može Natalije, veliki pozdrav. To već može da se čita, zatim nešto je bilo za Kebu. Pitaj Kebu iza kog ugla vreba, znači Keba vreba. Kao ne... Iza svakog ugla. To ne znači da bude duhoviti, evo sad dobro. Dakle, Manda je rođena u Beogradu, ali potiče na neki način iz Loznice, je li tako? Jes, preko majke. Jes, majka moja iz tog kraja. Leontina iz Požarevca, tamo je rođena, Keba rođena. Drinska divizija. U Loznici, dakle, već sad samo jedan Beograđan, ja kao Ujevčin. Ovo je ovde, mislim, malo Požarevac. Moja mama iz Kragujevca i cijela mamina familija u Kragujevcu i tatina familija u Kragujevcu. Kako to iz Kragujevca? Ja mislim da je ona iz Klagenfurta, iz ovoga... Mama je samo to, ne, nema blage veze sa Stuttgartom, ali mamina familija ima veze sa... Znači ona nije direktno, iz kojeg mesta u Nemačkoj? Stranim silama. Iz kojeg mesta u Nemačkoj? Pa nijedno mesto posebno, pošto to je familija koja je na više... Raseljena, na više mesta. Da, raseljena, čak i mi ih u Francuska. Dobro, dakle, Loznica, Požarevac, Kragujevac i BGD, ali podznak Loznica. Da, podznak Loznica. Dobro, inače, nas dvoje smo škorpije, je li tako? Keba je beše. Vaga, podznak rak ili blizanac? Pa, treba dugo da pričamo o tome, kod mene nešto baš... Blizanac, svi mi ne odlučeno. Jeste, blizanac, tačno, ne znam, priznaj. Pa onda se slažemo. Dobro, a Manda je, to se znaju, bi koji sedi i gledi. Jedan žile kaže, neka Leontina kaže pravo ime i prezime, pa ja mislim da je pravo ime Leontina ili ne? Leontina Vukomanović. Vukomanović, da. Keba se zove Kojić, Milorad Mandi se zove Manda. Prezivam se, ne znam. Da, mislim da, dobro. Zoveš se, prezivaš se i nadimaš se. Nadimak ti je Keba. Kao što je meni nadimak. Nadimak mi je minimak, pa ja se tako nadimam. Evo, ako sad imamo prvu vesu od Telexa, pa idemo dalje. Molim vas, pitajte Mandu, gde vam kupuje odela? Radovan. Pozdrav, nemaš ti odjela, jel da? Pozdrav, Leontini. Tu ga i kupujem, da. Bados ili Radoš i Sremčice. Evo, prva vesta, Telexa. Malo što s neko večera se pred emisiju reče da gospodin Manda liči na Đorđa Majkla, ali samo vizualno, naravno, daleko bilo, mislim, jel da? Evo, o njemu je prva vesta, Telexa. Pevač Đorđ Majkl priveden je u policiju jer se nepristojno ponašao u javnom toaletu. Kad bi se taj kriterijum primjenjivao i kod nas, pola poslanika bi bili privedeni, jer u Skupštini rade ono što se radi u javnom toaletu. Čudne neke vesti stižu. Ne znam da li znate da je George Michael tom prilikom izjavio kako već 10 godina nije bio sa ženom, ne znam šta bi ovi vaši iz Telexa rekli. Ne, pa to se misli na neko unaređivanje, ali dobro, to su ekstremni... Ko izjave da ja ličim na njega, izvini, mislim. Pa je li rekao na to? Ja rekao na jednu rock zvezdu. Na jednu rock zvezdu, javnu rock zvezdu, kao što je George... Posle svih ovih vesti... Bio u javnom, da. Puno pozdrava Kebi, gde mu je... Opet, to ću da navode vodu, međutim, nećemo da... Slovo, neka, pusti vodu da idu. Pozdrav najboljem pevaču Kebi, Jelena i Marija iz muškog frizerskog salona. I još jedna poruka. Počela Ljovisna, kaže jedna Sanja. Menje kanal. Neko gleda futbol, neko Ljovisna, a boga mi ima dosta i oni koji gledaju nas. Evo ovako. Sve su fine novine danas objavile ko će biti moje gošće i goste, odnosno jedna gošća i dva džentlemena, pa su stigla neka pitanjca. Ja sam ih manje više samo prepisao, nisam nešto mnogo menjao. Evo recimo, pošto dame imaju prednost, ovako, pita vas Mladen iz Kovina, znači tu blizu, šta mislite o otvaračicama usta?
Pa, mnogo će biti da se ponavljam i ovog puta da pričam šta mislim o tvaračicama usta, ali... Ili ima još uvijek tih, mislim, dama ili ne? Pa, verovatno ima, samo meni više glupo da pričam, svi znaju ko su i šta su dobro, i šta radim. Dobro, pa vas pitaju to vjerojatno zato što se nada vi pevate i to dobro, i to izuzetno dobro, je li tako? Pa ima nas mnogo koji pevamo dobro i izuzetno dobro i to je meni jako drago, a za onu manjinu koja to ne radi, želim da što pre nauči da peva. Lepo. Dakle, evo šta misli Leontina o otvaračicama. Keba, vaga, upoznam. Treba da pozna da sam sad. Ovako, pitate Danka Leković iz Beograda, da li imate tremu kad pevate u Loznici, znači u svom gradu? Pa, imam. Da li možda malo veće nego kad pevaš recimo u Kraljevu ili u Somboru ili? Pa možda da se kaže. To je možda, ne znam, možda doza odgovornosti, a možda u tom momentu, ne možda već sigurno, proleti mi kroz glavu taj ceo film mi se vrati od onih najmanjih dana pa do, ali bez straha, zato što sve je pozitivno u mom životu bilo dok sam bio u Loznici i tako će uvijek biti. I možda to merom imam već dozu odgovornosti, znači da zaokružimo ima treme, ali i pozitivne treme. Opet je isto i sisera, neko pročitaj moju poruku, e baš neću. Za Mandu prvo pitanje, da je porodica Draganić iz Pančeva, znači opet u blizu Kovina, koliko imate dece i šta radite? Šta rade deca? Rastu i i deca ko deca, imam troje. Dobro, to je sad. Marko, najstariji? Marko, najstariji, pa Marija, 4,5 godine i Filip, 2,5 godine. Filip, zvani Filipino, je da? Zvani Herkules. Dobro, on znači klopa i diže tegove, Marija... Se sprema za školu, ili tako ili ne? Marija se sprema za školu, Marko ide u školu, drugi razred. Dobro, znači ipak nešto radi. Marko ide u školu. Čujem da je napisao neki briljantan domaći zadatak, ili školski, ne znam koji, na temu Moj deda. Jeste, ali nije dobio ni kintu on doma. Od dede? Pa da. Pa dobro, ali zato deda to uramio, čujem i drži na zidu. Pa, možda urami što hoće, ali da se misle će se otvori deda malo za... Nažalost nije. Možda nije tog dana bio Milinković i Punišić, ali dobro, mislim, odnosno nije. Mislim, nije bio pun džep i da mu bude milo. E, da imamo poruke. Da li je Manda još uvek na Miljakovcu, pita jedna Ivana, vjerojatno tvoja obožavateljka ili dete? Ne, to je jedno od 9 usputnih stanica u mom životu. Nisam više na Miljakovcu. Jedna Vlada kaže, nek se Keba izuje da vidimo kao... Nešto, to je ono što... Da se izveš, kao u ovoj emisiji da se izveš. Se izujem. Pozdrav Mandi iz Zlika. Cipila ili para? A što je? Lovo mislim. Ne, verovatno, to je ono... Sjeti se pre godine i po dana kad si ovdje bio ili pre 2 godine? Pre 2 godine. Kad si tvrdio da su ponovno u modi bele čarape i verovatno sad ljudi pamte to i... Ne čarape. Nego da, bio sam čarape. Bele čarape, da. Pa još uvek sam dobro se zavis. Nismo pričali još... Da ti kažem nešto. Da, reći. Smo na ti, tako? Normalno. Pazi. Ako ti misliš da ja nisam tad bio u fazonu, onda grešiš. Ja ne mislim. Ja znam da su gledalci uhvatili i da su bile... Potpuno sam bio skockan ovaj kako treba. A što ti sad fali? Ništa, sad ne bi smetalo. Hvala bela čarapa. Bela boja sa čarapa prešla na cipila, jel da? Pa ne... I sad si skockan, naravno što cipila si skockan. Ja ću vas izvijem, ali ne znam čeo šta. Koji je povod? Evo jedno pitanje malo čudno, Sandra kaže, Leontina i Keba, da li ste najbolji prijatelji? Sad ako sede ovde u fijakiru da su sotku kao najbolji. Ne mora da znači. Dobro. Mi smo samo dobri prijatelji. Idemo dalje. Po našem ovom scenariju sad trebalo da se desi nešto. Recimo da vidimo, samo da provjerimo šta treba se desi, jer ja sam voditelj koji bez scenarija ništa ne može. Evo se desi u toku emisije ili posle emisije. Večeras biramo ambasadore Fair Play, dakle Snickers, Planeta, ali o tom potom. Kroz nedelju dana se izvlače 2 dobitnika mala koji idu u Francusku sa još 2 starija pratioca, ali mi sada se bacimo, pošto je emisija malo kraća nego inače. Skraćenijem našo... Malo sam da ima neki što svi ste mene pozvali. Što? Kraće emisije. Ne, od sad su emisije sve kraće, više ne traju sati 45, nego sat i po, ali ćemo zato biti dinamičniji, bolji, brži i bit će emisije vjerojatno lepše i bolje. Ovako, imamo sad anketu. Šta mislite o Leontini? Ja mislim da je strašna, a da vidimo šta neki drugi misli. Evo kako Leontina jede Snickers. Ja pokušam da ne budem upadio, ali ne vredi, kamera sve hvati. Dakle, šta mislite... Samo vi gledajte, ja ću da se bavim sobom. O Leontini. Kažem, onom dragom nadiđu, ja sam bila propala, ali pored Snickersa neću nikad propasti. Evo, fino. Jedino može malo linija da se ovaj... Da, da, propala bi bila malo linija. Jer se je puna usta ovaj... Snickersa, onda recimo mogu bi Keba da nam kaže... Ima sa divna usta.
propala. Ne, to, što ste se uhvatili za tu jednu reč? Ne, to mi se dopalo strašno. Olivera pošto... Bukvić iz Beograda kaže, da li je tačno da imate nemačke krvi? To smo već rekli da vam je znači... Ali to je stvarno mnogo daleko. Evo lakše pitanje. Nenad Ranković iz Kragujevca pita, da li znaš, on ovaj, vama ne persira, da li znaš neku Kebinu pesmu i šta misliš o toj vrsti muzike? Pa baš smo o tome Kebe i ja razgovarali ovaj, u šminkernici. Čula sam, to je pesma koja mi je stalno u ušima kada su fudbalske utakmice, njegov veliki hit Imao sam, koliko se ja sećam. Da, da, i to pevaju moji drugovi koji idu na fudbalske utakmice. Da li biste mogli da počnete tu pesmu? Refren, da, može Kebe da počne najbolje. Dobro, ja sam te čuo, prošle mi se zapravo. Imao, imao sam. Ja ne gam fudbala. Mamo, ajde, nastavi. Može. Ljubav, imao sam. Ajde. Ljubav jednu. Dobro, naučio mi Leontinu, preće ona jednog dana ovaj u kafanu. Ne, Leontina izvršno peva i koliko ja znam... Dobro, ovo se peva i na stadionima i na kafanama. Slobodno peva. Ona peva druge glasove. Ja sam htjela da se nadovežem na anketu. Ovi, mnogo mi je drago što me ljudi više poznaju kao ličnost nego kao pevačicu. Zato je vrlo čudno kako me ljudi poznaju u stvari. Pa dobro, simptomatično. Da, da. Pitaju... Vidi se iz polja. Da li je Leontina korigovala gornju usnu, pita jedna Sandra. Da, olovkom za usne i klinikovim sjajem. Lepo. Da li Leontina? Dobro, to smo videli. Opet, dva puta isto pitanje. Ja pitate gospodina Kebu šta misli o FK Obiliću, Dragan Okuka. To se vjerojatno neko šali, potpisao trenera ovo. Ne, problem. Pitanje je veoma simpatično. Šta misli? Ja mislim da je dobro tim. Da je Obilić to gde se nalazi da... Zaslužuje. Da zaslužuje i mislim da je jedan dobar tim, ali... Ne zato što sam zvezdaš, nego mislim da je zvezda bolji tim i da bez Frenca da smo najbolji u ligi. A tek posle Obilić i Partizan. Ne, da to nisam rekao pristrasno, nego... Dobro, nek bude tako, ajde. Ali svaka čast... Idemo na neke prave reklame. Da li ste vi za reklame ili ne? Zavisi koje. Komunjara, tako se predstavio, kaže, da li si ponosna što si sa 17 godina postala član Saveza komunista Jugoslavije? Vrlo, zato što sam, hvala, zato što sam živjela prema svojim ubeđenjima, moram da priznam da sam bila mnogo veliki idealista kad sam bila mala, pa to sam i shvatila, sam čak bila i utopista, mislim, s obzirom da se moje shvatanje komunizma više oslanjalo na neku utopiju, mislim, na neko besklasno društvo kojima svi imaju puno para, svi jedu snikerse, svi se mažu afrodita, celulit krema, svi su lepi, zgodni, mladi, a onda sam kasnije shvatila da nije sve tako crno. Dobro, jeste ono prešli u neku drugu partiju, ili ste sad van partije ili... Pa ne, kao što sam rekla, kako sam malo porasla, onda sam prestala plaćam članarinu, jedno sam tako prestala članstvo, onda su se oni promenili u neke druge saveze, raspačali i tako je bilo gotova stvar. Nisam prešla ni u jednu partiju. To me postane... Moj savjet svim gledalcima naučite da plivate da ne biste postali utopisti. Da, da, da. Naravno sad kad je još hladna voda, pa mislim gadno biti utopista. Sunčica Novi Sad pita Kebu, da li vaša deca slušaju vaše pesme? Ti imaš ovaj dvoje deca za razliku od Mande, koji ima troje. Super. Ja imam čerku, Natašu i sina Igora. Slušaju. Slušaju. Šta je najviše vole da slušaju? Da li baš Kebu ili nešto drugo? Pa ne, ti si me konkretno pitao za moje pesme. Dobro, još slušaju. Slušaju pogotovo kad snimim nove pesme, onda su kritičari kao i tako dalje. Ne kao, nego poštuju mi njihovo mišljenje, normalno. Inače, slušaju svu vrstu muzike. I zabavno, i pop, i rock, i normalno, sve. Mislim, i strogo, jedini uticaj koji, ne uticaj, nego uvek im kažem da ne volim to kad neko kaže slušam samo stranu muziku i tako da. Ježim se toga i bit ću srećan da to kod njih se ne ustali takvo mišljenje, uopšte takav pogled na muziku. A sigurno sam da neće, obzirom da Nataša veoma muzikalna, svira klavir, ide u muzičku školu. Za Igora još ne znam, ali tako slušaju samo dobru muziku. Lepo. Kaže, da li je Rada Bubamara malo mlada za Keb Jovanka? Kako to sad ima veze? Ne znam koliko to što... Jel vi snimate nešto zajedno ili ne? Rada je moja veoma, veoma dobra prijateljica, koleginica. Mlađa jeste od mene, ali ne baš tako drastično, se razumemo. Kako da ne? Pa da. Inače, veoma, veoma pozitivna osoba i sve naj u njoj. Jedan Cvrla iz Krnjača, izvinite što sam te prekinuo. Cvrla iz Krnjača se pita Kebo, da li si došao Mercedesu? Pa nisam, zato što su mi propali amortizeri, treba da ih promenim, došao sam Clio. Clio? Inače, to suprugu mi vozi Clio. Koliko imaš objekata u voznom parku? Pa ne bih rekao da je vozni park. Mercedes je 84. godište, znači još malo. I Clio? Pa ću u armiju. Clio, dva džipa? 4-5 godina, ne, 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 ne
Imam kamen. Da li Afrodita može da pokloni nešto dečaku iz četvrtog reda, Laza iz Kovina? Ko je taj sad dečak iz četvrtog reda? Ja ne znam da li može, ali možda, možda idući put, možda li sad, ako je nešto preostalo. Trenutno nemamo, ali... E, trenutno nema, ali bit će kroz nedelju dana, verovatno. Fino, idemo dalje. Sad smo dogurali do Mande. Treba... Da, taksi, najčešće avo taksi. Dobro, puno pozdrav, šta može zvez, da, da, pitaj Mandu, gde mu je Ibro? Ko je ta Ibro? Pa, neki... uredniku, pa dobro, to vam vjerojatno misli na da. Film, ono, to je Floris film. Šta Leontina misli o grupi K2, Milica i Bojana? Odlične pevačice, Kristina Kovač je odličan kompozitor, mnogo mi se dopada ovi Srebro i Zlato pesma koju Tina otpevala. E, sad ovako, Ranko Katić iz Šapca pita Kebu, da li je tačno da uskoro pevaš u Londonu? Oooo! Tačno, ne znam. Uzeli ovde humanitarni koncert. Aha. I neke bebe unutra. Ja sam da dobio iz Londona. 24. odnosno subota 23. u Londonu jeste. Da. Učestvuju. Znači tamo sve. Da. Bogata lutrija. Velibor Žujević, TV kamera. Bravo, Veljo. Vladimir Ilić Ila, Zorana Pavić, Zorana, pozdrav sve po stanadnicima, da. Andrija Ojdanić Era, Snežana Đurišić, Dragan Kojić Keba i Milovan Ilić Minimas. Humanitarno, ti sigurno dolaziš, tako? Pa, jer meni su iz Londona nešto ovaj pitali, da li je tačno, kaže, ovde se priča da možda Keba neće doći? Ne, tamo po 100%. Ovo se gleda u Londonu, prema tome, obično si celom Londonu. Ja pozdravljam specijalno sve u Londonu i vidimo se sigurno. E, a sad nešto treće, imamo jednu vest sa Telexa. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu složio se da zbog štednje ostavi pušenje. Amerika je bogata zemlja, pa i u Beloj kući situacija sjajna. Puši se više nego ikad. Da? E, Leontina se da nam sad kaže, recimo, jedna Magdalena, Magdalena Šobot iz Niša, vas pita da li ti smeta, ona vam ne persira, da li ti smeta što si lenja? Pa, moram da priznam da mi smeta ponekad, a najviše kad treba da napravim neki posao, a onda zbog svoje lenjosti to odugovlači. A kad jedete snikerse, onda ste vrlo brzi. I prvo nisam lenja, dajte još neki. Dobro. Kad bi ja dobila 13 snikersa kao vi Oscara, pa još i 14 da ne bude baksan, da bila bi najsrećnija sveta. Ne, večeras ćete dobiti takođe poklon paketa, ali, ali još nije vreme za snikerse. Sad idemo na Kebu. Ajde. Dakle, Keba i fudbalska himna. Napravi smo jednu anketu, šta mislite o Kebi, o himni, ti snimio himnu, ili tako? Yes. To je ono što ja znam, u stvari, to je ta pesma koja ste vidite. Ne, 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 to je... A je još neka nova? To je himna Delija, imao sam. Aha. A him, misli si na himna sportu Jugoslavije? Da, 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 da. A šta si želim pitati? Ne, ja sam mislio da si snimio nešto novo mesto Hej Sloveni, šta ja znam, nisim imao. Ne, ne. Kako ide ta himna, pošto nećemo čuti večeras ovo, jer ovde predviđeno da vidimo, da čujemo nešto drugo. Playback, jedna pesma, ja, pred kraj. Ja mislim da su gledalci imali priliku u ovih zadnjih mesec dana da čuju tu verziju i jednostavno zašto sam to uradio, jeli? Nameće se tako pitanje. Da. I želeo sam, osetio sam potrebu da sebe iskažem u toj pesmi i kroz tekst i kroz muziku i interpretaciju normalno. Bez ikakvih daljih namera i planova poželeo sam to što se nakupilo u mojoj duši, tako da kažem. Sve sam to proizveo baš u taj, u tu numeru sa željom da to bude jedan najskromniji doprinos mene kao čoveka koji voli sport i normalno voli muziku, kao čovek, kao deo ovog naroda i ništa drugo, sa željom da se ta pesma peva, a uverio sam se u ovih mesec dana da i u zemlji i u inostranstvu... Da se peva? Da se stvarno peva i voleo bih da to bude talija, kako se to kaže, i našim fudbalerima u Francuskoj, srećna pesma. A u ostalom uvek može da posluži kao jedna himna, tako sam je i nazvao, sportu bez obzira na vrstu sporta. Mada istinu rečeno bio sam najviše inspirisan fudbalom. Znači uvek se peva, samo ponekad se kukala. Ukoliko sankcije, ne. Kao recimo kad je Zvezda ispala ovaj, u polufinalu kupa, onda se kukala himna, je li tako? Ne ima veze, pa pravi navijač peva i kad se gubi. Hvala Bogu. I kad se dobije. Za Leontinu je bilo jedno pitanje, sad više ga nema, ali sam ga zapamtio, da li Leontina ima periku? Imam dve čak. Kod kuće? Kod kuće, da, ove, večera, moja frizerka Duška mi je dala crnu periku, pa su mnogi mislili da sam propala upravo zbog te periku. Ili neko pitanje o farbanju, nešto bili sam crni pa malo plavi. Jes, pa... jes, sve sto. Pa, kako ja ćete da biti sutra, draga Leontina? Ja ću uvijek biti... Be, plava? Plava. U duši, dobro. Plavuš. Evo sad, dakle, dajte, molim vas, režija tu anketu da vidimo šta su neki rekli o Kebi i o himni.
Pa ja mislim da to ne valja uopšte. Pa treba nešto novo se menjati, se nije da je uvijek po starom. Nešto novo. Da ponovimo, da to bude malo ubedljivije. Ovako, idemo gore, opala i... Evo ga. Da li vi verujete ovo da sve pada? Znam, ne verujete. Obratite pažnju. Ovdje imam jedan novčić ispod, dakle dinar, dinar, ali ovdje držite na dva prsta ovaj dinar, ovo je škola mađinčarstva, se razumemo. To držite ovako ispod i držite ovdje ovu metalnu čašicu i sa ovaj dinar odozdo. E sad gledajte, vi ovo kao brege bacite, znate, i on upadne, evo onda ga izvadite. Sad ste razumeli, nisam razumio gdje otišao ovaj gore. E, to je vrlo prosto. Dakle, ovako, trebate samo da uvežbate mnogo prosto ovo bacanje uvis i normalno, evo ga, opala, i onda ga kao isipate. E, sada ćemo lepo da ovaj dinar odstranimo. Ovo prvi čas je gotov. I sad Keba treba da ono, i za prvi čas ono keš, pa za drugi čas idemo dalje. Ali ne mari, pošto Keba neće, ja ne mogu da mu skinem ovo za švajsono. Mando, do you want to work malo with me? Would you be so kind? Thank you. Dajte malo potpore, molim vas. Mando. Ne znam šta me čekaj. E, ovako, ova kutija je prazna. Ja imam ovdje ovaj novčić koji pada ovako, ovako se vadi. Pardon. Samo malo, Mando, pogledajmo. Dođi gore. Hop. Tri, četiri, hop. Nekad neće da me posluša. Ko bi rekla? Neće svaki put, ne mari. Mando, daću ti ovu praznu čašu, a ja ću sa ovim novčićem da nastavim da radim. Dakle, Mando, izvoli ovu praznu čašu. Tebi ne treba da vežbaš no klik, lak, to Keba plaća honorne čase. Poklopi lepo da ništa nigde ne uđe, a ja ću ovako ovaj metalni novčić, obratite pažnju, uzeti ovako u levu ruku, evo ga ovde, uzimam ga u desnu pa ga bacim u vis, to je vrlo prosto, i izađe ovde. Znači, mogu da ga pak ubacim u levu ruku pa u rukav. Dakle, odavde ide u levu ruku pa u rukav i malo break dance, znate, i dođe u desnu. Treba samo da uvežbate ovo. To nije ni malo teško. Mogu čak i da ga pojedem ako jedan. Izvinite, negdje mora da izađe, normalno, ovo kamer, ne mora da vidim. Ali sad postoje ono drugo. Ja ću lagano da ga uzmem i da ga bacim u vise ovako. Ono što smo već vežbali, kao bacim u vise, on ide, ide. Je mrdnulo nešto. Normalno, nije se čulo ni tup, tup. Mando, ne moram mrdaš, sam malo. Dobro, promašio sam. Sad drugi put ću da probam ovako, ponovo, op, i bacam guvis. I evo, opet se zakači. Mando, nemoj da mrdaš, pa nemoj da se potipni, nemoj da se pokrećeš, ti ostani miran. E, tako, budi miran, Mando. Evo, miran. Pa nemoj da se kebišeš tu, budi, nemoj da, budi Manda, nemoj, e. Gledaj sad ovdje, ja uzimam ovaj nožiš. To je tvoj žabu, bit će mi lakše. Zašto je stavio obe ruke? Pa duplo zaključeno, otko znam. Duplo zaključeno? Kog jeba sad? E, sam malo, dobre. Uzeti zici, da no, pazite na njih. Ja ću odavde ovaj novčić uzeti evo ovako, obratite pažnju. Ajde, sad idemo ovako. Sam malo. Oh, man, do. Sorry, sam malo, pusti, pusti, pusti. Pusti, Mando, pusti, pusti, mrdi ruke, mrdi ruke, mrdi ruke. E, ovo nije trik, Mando. Ovo nije trik, Mando. Šta je ovo bilo, Mando? Idem još sve na svom mjestu, onda. Proverit ću posle emisije. Jel hoćeš da probamo sa papirnatim? Može, ovaj, sliš kuticu se, ja ću otvorim džep. Ne, pa mora prema aviončiće, ne mari. Hvala vam, ne mari. Dakle, ovaj drugi čas smo završili, Kebot, trebaš ovdje uvežbaš, što je vrlo prosto. Sada obratite pažnju samo na kameru, dakle nemojte ni na koju drugu stranu, dolazi nešto specijalno, verujte mi, sad, evo ga. Galantina, ovaj... Neko je pitao, pošto znamo ko vas šiša, da li vas slika Žika slika? Da li mi šiša Žika? Ne, slika, slika Žika slika. Ne, još uvijek nije imao prilike da me slika Žika ali slika. Ali dobro, jedan Saša. Ali me šiša Duška, dobro, a kozmetiše me Salon Swinga. A obožavaju se. A ishranjuje me Snickers. Dobro. Saša iz Beograda pita vas, da li je tačno da obožavate da brojite zvezde? Obožavam ne da brojim, nego blame u zvezde. Stvarno? Da, zato što stalno se vraćam uveče sa nekih nastupa i koncerata i onda nemam pametlje posla nego blame u nebo, pošto pametni ljudi spavaju u kolima, ja blame u zvezde i čekam da se nešto pojavi. Tako da sam prvo u društvu videla onu Hale-Bopovu kometu, kada niko to nije vidio, svi su mislili sam luda jer sam u 4 sata noću videla nešto na nebu i ubeđivala ljudi nešto postoji i tek posle mjesec dana su objavili da to može znači, da se... Znači postoje otvaračice usta i blajačice u zvezde. Dobro, to ste vi rekli. Ja ne bi nikad rekao. Kebo, za kraj, pita Boban iz Beograda također, koliko vam je ostalo kod Afine, a koliko kod Jezde? Molim? Kod Jezde, kod Afine. A koliko kod Afrodite? Da. Pa pazi, ovako što se tiče Afrodite, to je krema koju treba koristiti. Uostalom možete pogledati ovako, mislim, nema šminke, nema ništa, tu je Afrodite. A što se tiče Afine i Jezde, lično ne znam ni jedan ni drugo.
I ta banka je tako da je bila daleko u to vreme od mene. Iz kog razloga? Zato što u to vreme nisam ni imao pare. Ne kažem i sad da ih imam nešto, ono, sačuvaj Bože, ali sad sam dovoljno za život. I katanac koji mu je sad na satu, tad je bio na slamarici. Ne. Nisam imao tu čast, ako može, to je po znacima navoda normalno, a nisam ni želeo da ukažem poverenje nijednoj od tih banaka. Dobro, tu si imao sreće. Evo, to je bilo sve, samo još za kraj imamo jednu vest od Telexa. Dve trećine Britanaca smatra da glumac Sean Connery treba da dobije titulu Sir. Tri trećine Jugoslovena smatra da nekim našim političarima umesto titule Sir treba dodeliti titulu Serator. Ovo možda nije ni trebalo da... Ja ne znam... Ko mi je ovo podmetno, bre? Ajde, daj razlaz, kraj emisije, iznervirao sam se. Da gledoci spavajte lepo i sanjujete gospodu Mandu ili Kebu. A ja se već nekako snaći. Dozvijemo ovo su levo od srca. Evo, sad samo da zaigramo kodrasno kolo. Idemo, da napućemo usta. Oj, kozaro, joj, kozaro. Ajmo, za gocu. Ćao.